20 minuta do 9, dakle, Stefane, ko radi razgovor sa Marijom Pribodom, jer beše ja? Ja sam izvuku šibicu. Kakva šibica, čeče, nemoj sad da Ova lažeš. dugačka je bila moja. Ne, smo se malo predogovorili da ja radim razgovor. To je bilo malo pre. Ajde, molim te, ja samo da sa Marijom, molim te. Sljedeći put kad bude zvala Ivana Žigon, ja pričam. U redu. Dobro večer. Marija, čao. Zdravo, prisluškujemo sve vreme. Ja sam znao da nas neko sluša. Misliš da sam jedina? Jedina. Gde ste, momci, šta radite? Evo nešto se svađamo zbog nekih trivialnih stvari, ali rešit ćemo to staromodnim načinom, dvobojem. Ne, dobre žene nisu trivialne stvari i dobra zabava nije trivialna stvar, a vjerojatno ćemo pričati sad o tome, jel da? Genijalno je, još kad bi znali šta znači reći trivialno, ja bi bio zadovoljan. Ma nešto što je potpuno abitno, što bi rekla moja koleginica Ivana Darić. Nisam mislio na tebe, mislio sam na nešto ovako privatno. Diskrepanca tvog razgovora je neverovatna. Kako? Diskrepanca toga što si rekli, realnost je neverovatna. Da, ali pred kondicijom budućih događaja zaista nisam imala. To bi rekla Miss Šarma Vranja u okviru dana karanfila. Da, karanfil devojče, da. Marija, ko najbolje peva od vas pet? Od nas pet, pa ajde, neka to bude Maja Volk. Sam ti rekao. Ona žena se i bavi pevanjem, svira i peva fadu, tako da, mislim da je najtalentovanija za muziku. Pazi, kao da si znala da ćemo ti postaviti pitanje u vezi Maja Volk, pošto imamo sad neki ovako kviz interaktivni. Ovako, pitanje za tebe je, koja je omiljena američka glumica Maja Volk? Omiljena američka glumica Maja Volk je verovatno Maja Volk. Ne, nije. Ajde, hrana, način spremanja hrane. Način spremanja, neka šta, ne znam, živa hrana, neka žena koja je vegan. Da, tu si. Vegan? Nemam pojma. Vegan Fox. A Megan Fox? Vegan Fox. A Vegan Fox? Pa dobro, ubalo sam ime. A jesi pa. Pa dobro, blizu sam. Hoćete nam reći razlog naše komunikacije? Pa ja ništa, ja sam samo htjela da vas konačno čujem i ja uživo. Da, ona stalno zove, inače. Samo zove, stalno me stavljaju na hold. Da. Šalim se, evo, hoću da pozdravim sve vaše slušalce i hoću da pozovem sve ljudi koji večeras možda još uvijek nisu odlučili gde će provesti ovo veče, da nam se pridruže u Bitefu. Evo, krećemo bukvalno za nekih sat i 15 minuta sa Staropramen karaoke izazovom. Ovo je naša 4. stanica u ovoj 3. sezoni. To je regionalno, u stvari, da kažem, državno takmičenje u pevanju i pobednici svih gradova, bit će ih 17 po celoj Srbiji koje obilazimo, osvajaju fantastične nagrade i putovanje u Prag za 2 osobe, a onda se svi nalazimo, dakle svi lokalni pobednici u Beogradu na velikom finalu, kada će najbolji, pored tog već osvojenog putovanja u Prag, osvojiti školu pevanja kod jednog od najboljih vokala sa ovih prostora, Aleksandre Radović. Tako da mi, evo, treća sezona Staropramen, kako ja volim da ga nazovem, karaoke karavana, je u toku. Sutra uveče smo u Kostolcu i onda ćemo ići i Priboj, i Užice, i Niš. Bili smo već u Smederevu i Novom Sadu, tako da eto, večera smo u Bitefu u Beogradu i ja se nadam da ćemo otkriti možda neki novi prvi glas Srbije ili svakako da ćemo se dobro zabaviti. Znaš što samo mene, Marija, malo smeta? Meni tu smeta što ja ne znam te pesme sa pivskom tematikom. Znaš, jer moraju sve da budu vezane za pivo. Ne moraju uopšte da budu vezane za pivo, apsolutno ne, imamo super DJ-a, dobri su matrice, tako da imamo veliki izbor pesama na strani, domaći nema narodzenjaka da se razumemo, odmah, tako da mislim da je izbor onako baš dobar i onako širok spektar pesama, rock i pop i hip hop i tako neke sentiš pop baladice i tako. Ima svašta nešto i meni se sviđa kada se ljudi dozovu i dobro se zabave, a postoje oni koji ozbiljno grizu i ozbiljno su ambiciozni da se probiju u tom pevačkom smislu, tako da imamo i one koji dolaze samo da pevaju i samo da se istaknu i pobede i osvoje to putovanje u Praga, imamo one koji stvarno dođe samo da se dobro zabave i stvarno su te večeri onako baš opuštajući i baš dobro. Evo, Hasan će doći da pobedi i da dođe u školu pevanja Aleksandar Radović. Kad ste vi uživo u programu? Do 10. Pa super, evo čekam pa onda čim završite. Znači, Hasan nije htio da dođe jer on ima samo jednu pesmu u Višnjevači, ali sad kad je čuo da ne moraju sve da bude u pivu, dolazi. Ne moraju uopšte da budu pesme o alkoholu, čoveče, šta ti je? Odlično. Mi ćemo da popijemo po koji Staropramena, a pevat ćemo, ne znam, o ljubavi, drveću, cveću i ptičicama, razumeš? Naravno. Odlično. Eto, dolazi naš bend zvani Vladika Kačavenda i Hor Bački dečaka. Divno. Marija, dobro, imamo i revijalni deo, dakle ako nećete da se takmičite, možemo zajedno nešto da otpevamo u revijalnom, hoćete? Hoću, kako neću, pa ja. Pratit će se lokalno među vremenu. Naravno, dogovoreno, Marija.
Hvala na uključenju, pozdravom vas još jednom i pozdravom naravno sve slušalce. Vidimo se u Bitefu večera. Veliki pozdrav. Ćao. Ajde, ćao. Marija Kilibarda, dakle, od 22 sata u klubu Bitev, Staropramen, karaoke izazov.